On je umjereno, da je to par unge ovo što mi je vas. Ame tabi! E ba ni ti! Ja neću kad zaboravim. E, ovako ko vehi dungo te. Ja neću kad zaboravim kad sam kapao ono skrova pa bio u regalu. Ja šta? I upravo za čeo da nije nikakav ite. Nije nikakav bi sveg donio ovaj. E dva brata. On tamo gorio. I sad ovdje ovo kad mi malo se Kolega, ja muss. Kalle, Kalle, hier muss arbeiten. Mein Rente muss bezahlen. Das ist ja dann, komm mal. Ja, nervös, so ist er ruhig, hier mit dir,